Pozdravljamo sve članove KUD-a Sveti Sava iz Beograda. Moja sledeća gošća, Slavica Vaselek. O radionicama pričamo, o nečemu zanimljivom. Ako ste poslovni, Slavica će nam pomoći. Slavica, dobro jutro, dobro mi dobro došli. Dobro jutro, Branko. Ali niste odmah imali interesovanja za ovako nešto. Nešto drugo ste radili, pa ste onda krenuli ovim put. Tako je. Ja sam ekonomista po struci. 4 godine sam u penziji. Završila sam tu karijeru, znači od 19. godine sam radila, usput sam se školovala, radila sam i u društvenim firmama i u privatnim firmama i sama bila privatnik i kao privatnik je otišla u penziju. I šta se onda desi to u čoveku? Da pa krene ja neki... imam 3 dece i bila sam posvećena porodici i poslu i nisam imala vremena za sebe. I eto, sticajem okolnosti sam došla u kontakt sa gospođom koja me je pozvala na jednu radionicu da čujem o čemu se radi i preporučila da ako hoću da dođem i ja sam prihvatila. I tako je krenuo moj život u drugom pravcu. Tada sam shvatila da u stvari sve ono što nisam imala vremena za sebe, sada mogu da posvetim sebi, a kroz rad i učenje sam spoznala neku novu svrhu života, da želim da pomažem drugim ljudima da osveste i nađu vremena za sebe i na drugi način formiraju ostatak života. Ispričajte mi kada ste došli da saslušate gospođu na predavanju, kako je tada vama bilo? Pa bilo mi je fantastično. Ja sam bila oduševljena od samog početka. Čuli ste nešto novo, je li tako? Tako je. Ovde se radi o ličnom rastu i razvoju. Znači, sve se bazira na sopstvenom rastu i samospoznaji nekih stvari na koje ja uopšte nisam obraćala pažnju. Uvek su bili drugi u pitanju, uvek su drugi bili prvi na spisku, mene tu nije bilo. Kad je prošlo, ceo radni vek je prošao, deca su odrasla, ja sam shvatila da u stvari mene u mom životu nije bilo. Možda samo u tragovima. Da pokažemo gledalcima knjigu koju ste mi doneli, koja vama mnogo znači. Tako je. To je kako se... To je knjiga Inge Rock, Belgijanke. Postaješ ono o čemu razmišljaš. Radi se, evo još ću da je pokažem. Knjiga je fantastična. Ima znači tekstualni deo koji govori o 5 životnih cjelina. I posle svakog poglavlja su vežbe koje se rade. I u tim vežbama dolazimo do toga da spoznamo šta smo prošli, da dođemo do sadašnjeg trenutka. Vi radite radionice na životne teme, postoje treninzi za sve one koji su predavanja, za mala srednja preduzeća, poslovni i lični ciljevi, timski rad. Šta vas najčešće pitaju posle radionice? Šta ih najviše muči? Šta nas najviše muči? Mislim da su emocije ključ svega. Jer smo mi emotivna bića i reagujemo na različito reagujemo na situacije koje nam se u životu dešavaju. U stvari je tu ključ način reagovanja na situacije koje nam se dešavaju. Ako mi smo svesni da možemo i na drugačiji način da reagujemo na ono što nam se dešava, možemo poboljšati kvalitet svog života. Ja kroz ove radionice pomažem ljudima da osveste na koji način to mogu da urade, tako što prolazimo kroz vežbe, prolazimo kroz treninge, radimo vežbe. Tim vežbama se postiže, diže se nivo svesti na viši nivo. Vežbama se uoče neke situacije koje uradimo na drugačiji način i onda vidimo sami rezultate tog rada. Znači, mi sobstvenim radom na sebi dolazimo do novih rezultata, ti rezultati nam se dopadaju, vidimo da možemo i sami postajemo vetar u leđa sebi. Koliko je potrebno da posetimo puta radionicu da bismo imali neki drugačiji smisao u životu? Konkretno ova radionica po kojoj radim po ovoj knjizi traje 5 nedelja, odnosno traje 5 ponedelja kako počnemo ponedeljkom i u trajanju... To je neki okvir, ili tako, kada stičemo neka osnovna znanja koja će nam pomoći da u daljem životu. Tako je. To je jedna osnova koja kada se prođe sigurno život neće biti onakav kakav je bio do tada. Kao što ni vaš nije.
Tako je. Koliko nas košta to zadovoljstvo? Ova radionica, znači po ovoj knjizi što radimo, uvodna radionica, ona je besplatna. Samo se knjiga plaća, jer knjiga je štampana i izdavač. Gdje možemo da nađemo knjigu, da je kupimo preko mene preko vas? Se nabavi, da, ja je nabavim preko naše organizacije. Knjiga košta 1000 dinara i sadrži, kažem, tekstualni deo i vežbe koje radimo, a energija i vreme koje ja uložim su, eto, poklon od mene. Ono dalje što radim jeste radionice tipa na određenu temu. Sad, to su sve životne teme. Da li su to 5 ljubavnih jezika, recimo, gde učimo na koji način da komuniciramo sa partnerom, sa decom. Koji su to 5 ljubavnih jezika? Koji su to 5 ljubavnih jezika? Pa, dođite na radionicu. Dajte mi jedan ljubavni jezik. Koji je jedan? Pokloni. Pokloni, a to... Dobro, dobro. Lepe reči, pažnja, dodir. Dobro, to je sve lepo. To bi trebalo da bude normalno. Jeste, i deo našeg života. Suština je u tome da treba da prepoznamo kojim ljubavnim jezikom govori naš partner, a kojim mi. Ako vi supruzi poklanjate neke predmete, a ona želi pažnju, onda vi niste pogodili njen ljubavni jezik. Ne slažem se sa vama. Ja sve živo poklanjam i opet žena nije zadovoljna. Jel da? Ne konkretno moja, ali nekako ste vi žene... Specifične? Jako specifične. Aha. Znači ima tu više od tih vaših 5. Tu ima i 10, pretpostavljam. Ima tu i dvojezičnih. Aha, dobro. Treba malo dublje ući u suštinu. Ali to ćemo naučiti ako posjetimo. Tako je. Vaše radionice, gdje ih uskoro održavate? Možemo nešto da najavimo? Novi Sad, Beograd? Pa Novi Sad, Novi imali Sad, šanse u Pazovu da dođete? Da. Ima šanse, a ako ima zainteresovanih, naravno, mogli bi organizovati i u Pazovi. Ono što je potrebno jeste da, eto, neko koga interesuje ovakva tema ili teme ličnog rasta i razvoja, mogu da napravim saradnju, znači otvorena sam za saradnju. Bitno je da neki prostor nađemo, da li to može biti neka škola, mjesta zajednica, kulturno-umetničko društvo, ne znam kakvim prostorima raspolažete. Odličnim prostorima raspolažemo, sve ćemo organizovati, samo eto, da dođete. Tako da možemo, ja sam za to da posvetim ostatak svog života, znači unapređenju ličnog rada, znači moj rad, ja radim na sebi i ono sve što je cilj moj jeste da prvo sam počela od sebe i sada želim to svoje i dugogodišnje i znanje i iskustvo i životno i radno da pretočim i podelim sa ljudima, da im pomognem u svakom smislu. Znači, neki deo koji se naplaćuje, taj će se naplaćivati, onaj koji je besplatan, taj će biti besplatan, sve će biti jasno i definisano, tako da neće biti nikakvih zabluda. Sigurna sam da ljudi mogu da unaprede i kvalitet svog života. To je suština ovog rada. Gledaoci mogu da posete vašu Facebook stranicu, Slavica Vasaliki, da se raspitaju u svemu. Tako ili ima je. Neki pitanja putem Facebooka, jer vas pitaju? Pa pitaju, da. Ja sam održala dosta radionica po ovoj knjizi Postaješ o čemu razmišljaš. Mogu vam reći da imam solidnih rezultata, povratnih informacija. Znači, meni su povratne informacije u stvari nagrada kad vidim da su ljudi zadovoljni, da su popravili kvalitet života, da su se pokrenuli i u privatnom životu i u poslu. Ono što bih preporučila, znam da je Stara Pazova i ovaj kraj preduzetnički, da je nekad cvetao i volela bi da, ako eto, može biti moj mali doprinos, pošto sam ekonomista po struci, mogu... Da još više cvetamo. Da vratite staru slavu. Da vratimo staru. Sjaj jeste da... Šta je suština biznis coachinga? Suština je da radimo na ličnim ciljevima i gazde i onih koji rade u firmi i na zajedničkom cilju i napretku preduzeća. Slavice, hvala lepo što ste bili moje gošće, želim vam puno uspeha. Hvala. I nadam se vašim radionicama i predavanjima. Hvala vama što i u Staroj Pazovi ili u okolini. Sve najbolje. Također.